sinoć je odlukom glasova publike Sani Ibrimov zauvek napustio Manju u Šimanovcima. U studiju ga je dočekala voditeljka Dušica Jakovljević i tada je napisao pismo kojim je imenovao novog vođu. Marijana Zonjić je pročitala ovo pismo i prepustila mandat Banetu Čolaku koga je Sani izabrao za novog vođu. Dragi moji, pre svega želim svima da se zahvalim na poštovanju prema meni i Nataliji. Srećen Božić, volim te ljubavi moja. Vaš novi vođa je moj prijatelj i drug Bane, napisao je Sani u pismu. Sani je moj drug, družimo se od početka realitija. Žao mi je što je ovako brzo otišao. Ja ću danas poželiti budžet i podeliti onako kako ja mislim da treba. Ako budete nezadovoljni, ja neću odgovarati. Hvala Sani, veliki pozdrav za tebe i Dekija. Pozdrav je Bane za drugare ovim rečima.